Sve ono što je zaleđeno da ode na pražionicu. Dejan Dragović je sinoć u sukobu sa Dalilom Dragović javno rekao da se obratio svom bratu Davidu Dragoviću sa namerom da kontaktira lekara vantelesnu plodnju u klinici u kojoj je išao sa Dalilom kako bi ona zatrudnila. Iako plodnja ne može da se vrši bez pristanka oboje, Dejan je hteo da uzme stvar u svoje ruke jer mu je Dalila pretila tokom reality u svađi da će mu roditi dete. Ja sam javno rekao, Davide, piši tamo doktoru da se sprže svi oni embrioni. Sve ono što je zaleđeno da ode na pražionicu. Ma ja sam rekao, sve nek se uništava, nikakav kontakt sa tobom, rekao je Dejan. Ja sam isto rekla, prva, rekla je Dalila. Ja sam rekao, sve na prženje, snimak, neka se pošalje doktoru i ja kao jedan od članova koji učestvovao u vantelesnoj plodnji imam pravo da stopiram. Da li ti stvarno misliš da bi neko išao da pravi tvoje dete, jel si ti normalan, vikala je Dragojevićka. Ti kad si to rekla, beži, beži, sklanji se od svega, kako dete, kako prezime, rekao je Dejan.